okviru twinning projekta Evropske unije sa temom dalje jačanje zaštite potrošača Srbije u novim tržišnim uslovima. U studijskoj poseti Nemačkoj učestvovala je i delegacija Republike Srbije, a među njima i Piroćanac, diplomirani pravnik Vladimir Stojanović, sa temom tema za vansudsko rešavanje sporova, koji je i moj današnji gost. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, poštovanje i hvala što ste me pozvali i pozdrav svim gledalcima PIK-kanala. Jedna značajna tema i više puta smo pričali o tome, ali sada kao predstavnik, jedan od predstavnika Srbije. O čemu se radi pre 15-20 dana? Tako, ste bili, u periodu od 26. marta do 1. aprila delegacija Republike Srbije bila je učesnik, da kažemo, na osnovu twinning projekta Evropske unije u Nemačkoj, u Berlinu. I bili smo predstavnici isto i u Strasburu kao delegacija Srbije. Tih dana govorilo se o vansudskom rešavanju potrošačkih sporova i upoređivanju prakse i zakona kakvi su u Evropskoj uniji, kakvi su kod nas. I kakvi su u Evropskoj uniji, a kakvi su kod nas, da li možda zaostajemo ili smo dobri mi? Pa moram da kažem da baš idemo u dobrom smeru i moram da napomenem da platforma koju je uradilo Ministarstvo unutrašnje i spoljne trgovine dala veoma velike rezultate. Kada se govori o vansudskom rešavanju potrošačkih sporova, moram da napomenem da je taj postupak besplatan za strane u postupku i da je naš zakon, da kažem, možda bolji od zakona koji se primenjuje u zemljama Evropske unije, to što je trgovac u obavezi da prisustvuje ovom postupku, ali ne i da ostane. Tako da tela za vansudsko rešavanje sporova u kojem se i ja nalazim jesu posrednici od strane ministarstva koji učestvuju u tim sporovima i pokušavaju ili ti predlažu stranama u sporu da nađu neko najbolje rešenje koje bi njima išlo u prilog. Da li se u nekim zemljama naplaćuje ovaj spor? Pa znate kako, za razliku od naše zemlje, u zemljama Evropske unije udruženja potrošača i tela za vansudsko rešavanje sporova jesu finansirana veoma velikim iznosima. Evo, na primjer, u Nemačkoj bili smo u Berlinu, ovo udruženje potrošača i tela za ADR na godišnjem nivou dobio 49 miliona eura. Da li ste ovde bili? Da, ne, to je u Strasburu, to je ispred Evropskog parlamenta, gde smo kao delegacija Srbije bili, razgovarali smo sa određenim ADR telima za vansudsko rešavanje sporova, Belgije, Francuske, da kažemo Austrije, ovo sam ja u Evropskom parlamentu. Zašto je prazan parlament? Pa zato što je tad bio dan za posete i mi smo kao delegacija došli i eto, nismo ometali rad. Ovo je, na primjer, u Ministarstvu pravde u Berlinu, gde je bila tema nepoštena poslovna praksa, gde smo imali, da kažemo, izlaganja kao delegacija Srbije i svako od nas izabranih, da kažemo, sa najboljim rezultatima je dao neki svoj doprinos, učestvovanje u debati, da kažem, bilo je okej. Da li ste razgovarali na engleskom jeziku ili je bio prevodilac? Imali smo prevodioca, prevodilac je bio Boris Bilek, međutim, mi smo razgovarali, naravno, i na engleskom jeziku, ipak smo, da kažem, bili predstavnici Srbije. Ko je, dok gledamo, Vlado, ove fotografije, ko je sve prisustvovao iz Srbije? Koji predstavnici? Pa ja samo moram da kažem da je, evo, ovde se ima na slici sa pomoćnicom ministra Višnjom Rakić, koja je zadužena za zaštitu potrošača, da, gospođa. Bio je pomoćnik ministra Aleksandar Adamović, bila je načelnica sektora Slađana Petrović, Olivera Madrić, Tamara Samardžić, Duša Nikolić, ne znam, izostavit ću možda nekoga, neka mi ne zamere, Jovana Lumbadić, a moram napomenuti isto da smo od strane Ministarstva unutrašnje i spoljne trgovine izabrana 4 tela, napomenuću i imena, to su Srbijan Karadišić, advokat, Slađana Gligorić, profesor Pravnog fakulteta u Novom Sadu, tu je bila Teodora Milenović Petrović iz Beograda i bio sam ja, eto da kažem, ne kao Piroćanac, ali eto, kao u delegaciji Srbije, moram reći... Pa ne kao, nego jesi. Tako je, tako. I moram reći iskreno, ovo je jedan, da kažemo, za sada kruna neke moje profesionalne karijere, naći se u timu delegacije Srbije, razgovarati o tome i predstavljati svoju zemlju, igrati za reprezentaciju, jeste stvarno ponos, eto. Kako ne, sve čestitke. A koliko ste bili tamo dana? Bili smo 7 dana, to je 7 dana je celokupni, da kažem, projekat trajao.
Razgovarali smo i o kolektivnim tužbama, razgovarali smo o vansudskom rešavanju sporova, razgovarali smo o nepoštenim poslovnim praksama, bili smo i do Ministarstva pravde u Berlinu, onda Ministarstvo za životnu sredinu, zaštitu prirode, nuklearnu bezbednost i zaštitu potrošača. Moram da kažem da je potrošač veoma zaštićen u Europskoj uniji, to je svi smo mi potrošači, bez obzira da li kupovali sat, da li kupovali auto ili avion. Ili mleko, naravno, ali mislim da je naša zemlja, da kažem, na dobrom putu i stvarno imamo dobre rezultate. Pohvalio bi i menadžera glavnog stalnog tweeting projekta, savjetnik Europske unije, Ivana Majerčega, koji je, da kažem, stvarno okupio dobar tim, napravio dobar projekat i stvarno ovom putem mu se javno zahvaljujem na pozivu da budem jedan od, da kažemo, predstavnika Srbije. Uh-huh. Do kojih zaključaka ste došli? Znamo da ipak da u Srbiji potrošač nije toliko zaštićen. Ne, sada je zaštićen. Nemam samo da kažem, do 2021. godine, dok nije donesen novi zakon o zaštiti potrošača, ukoliko je potrošač uložio reklamaciju, a trgovac odbio, tu bi se završavala sva priča. Sada imamo taj neki, da kažemo, novi moment u kome trgovac u obavezi da učestvuje u rešavanju sporova i da ukoliko ne pristupi u roku od 15 dana, mogućnost ima kazne prekršajnog naloga. Tako da telo bi se obratilo tržišnoj inspekciji, nakon toga inspekcija bi sankcionisala trgovca. Ukoliko nije zadovoljan potrošač, šta bi sada trebalo da... Ukoliko potrošač uloži reklamaciju za proizvod koji je kupio, ukoliko ga na tom roku, a trgovac odbije, ima mogućnost rešavanja spora putem vansudskog rešavanja, putem platforme Ministarstva unutrašnje i spoljne trgovine. Nakon toga telo, ili ti da kažem, posrednik, gleda da li je predmet uredan, ukoliko nije, obaveštava u roku od 5 dana potrošača da uredi, ukoliko ne, onda odbacuje, nakon toga se obraća svim stranama jednim inicijalnim mailom i nakon toga počne postupak medijacije, ono čemu ja non-stop pričam, mirnog rešavanja sporova, vansudskog, koji je u ovom slučaju besplatan, tako da je to neko pregovaranje može se rešiti ili ti sporazumom strana, ili ti preporukom kako da reše spor, ili jednostavno ukoliko nema odgovora, nekog dogovora, piše se obustava. Eto, to je to. Dobro, sada smo pojasnili. Tako, i ono što ponovo moram da kažem da je čak i ministar spoljne unutrašnje trgovine, Tomislav Momirović, napomenuo da je ova, da kažemo, platforma dala veoma velike rezultate, da imamo skoro 1000 predmeta koji su građani postali na rešavanje, od toga je 800 uspešno rešeno od strane svih tela kojih ima, oko 40 u Srbiji, tako da, eto, jedan veliki uspeh za našu zemlju i za, naravno, zaštitu građana, a i trgovaca, jer moram da napomenem, tela za vansudsko rešavanje sporova nisu udruženja potrošača koja štite samo, da kažem, štite samo interese potrošača, već i interese trgovaca. Dakle, zaštita potrošača, izazove modernog doba. Tako, svi smo mi potrošači i naša prava su, da kažem, deklarisana u Zakonu o zaštiti potrošača Republike Srbije. I eto što, da kažem, veoma zadovoljan sam ovim pozivom od strane ministarstva. Nadam se da ću i dalje imati dobre rezultate, da ću se i u daljim, da kažemo, nekim izazovima pred kojim stoji naša zemlja uvek odazvati kada je, da kažemo, ovako pitanje i eto. Da li će biti još ovakvih putovanja? Šta kažu? Šta su rekli? Ne znam, iskreno da vam pravo kažem, ja ću se truditi, moje bilo samo da radim, ja nisam imao, iskreno da vam kažem, nisam imao ni, da kažem, nekog saznanja da sam, da kažem, među tim najboljim, da kažem, slobodno u Srbiji u rešavanju ovih sporova. Moje bilo izuzetno da radim na dodeli predmeta, da kontakt obavim sa trgovcem, kontakt sa potrošačem. I eto je sad, ukoliko se ovako nastavi, ukoliko, eto, nadam se pozivu ponovo sigurno. I iskreno moram da kažem, ponosan sam na sebe što sam bio predstavnik naše zemlje, pokazali smo se dobro i eto šta da kažem, hvala mojim roditeljima koji su me vodili od početka. Eto. A što se tiče mirnog rješavanja sporova, tu više puta smo pričali o tome i dobro je za sada sve. Pa znate kako, jednostavno naš mentalitet
u Srbiji nije kao u Evropsku uniju, moram da kažem, jer u Evropsku uniju ljudi gledaju da izbjegnu troškove. 90% slučajeva se završava medijacijom i vansudskom rešavanjem sporova, samo oni, da kažem, teži predmeti, krivični predmeti idu na sud, dok je kod nas malo je, da kažem, drugačije neka praksa, drugačiji mentalitet, nekako mi se čini iz ovog, ako pričam uopšte o mirnom rešavanju sporova, ne sad za potrošače, nekako mi se da, čini, generalno mislim da je potrebna, što se tiče lokala, malo veća promocija mirnog rešavanja sporova od strane i lokalne samouprave. Mislim, lokalna samouprava je i u obavezi na osnovu zakona zaštite potrošača da promoviše i rad tela i zaštitu potrošača, ali kod nas kad govorimo o mirnom rešavanju sporova ne postoji ta neka, da kažemo, ne mogu da kažem kultura, ne postoji možda neko neinteresovanje, ali ne postoji interesovanje. Ali više puta smo pričali o tome i mislim da su svi naučili šta to znači. Pa jesu, ali svi onda idu na sud. Ja kažem, jednostavno u medijaciji, kao što svi znamo, nema pobednika, nema gubitnika, to je neko jedno win-win rešenje. Evo ja da kažem, i svi ratovi se i da kažemo sporne situacije na kraju završe pregovorima. Zašto bi pregovori bili na kraju, zašto ne bi bili na početku, zašto ne bi odmah pregovarali i rešili sve? Međutim, jednostavno, nekad je malo narodski rečeno, ranije bilo da komši crkne krava, a sad je slučaj ne da crkne krava, nego da crkne komšije. Tako da hoću da kažem da moramo pre svega raditi na sebi, pregovarati, gledati u neku svetlu budućnost, zašto biti uvek u pravu, dajmo da budemo u miru i da rešimo na najbezbedniji način, najjeftiniji način, eto.